maksimalna pobeda, to je sigurno dobro, jer naravno tri boda su nam vrlo značajna. Ono što se videlo u igri da nije to možda na onom najvišem nivou kako mi želimo, ali iskreno se nadamo da ćemo uz rad i uz neku, da kažemo tako, iz nedelju u nedelje to uspeti da podignemo neki viši nivo, tako da to tamo negde do polovine februara izgleda onako kako mi najbolje možemo. Ono što ostaje jeste da smo osvojili tri poda i da, eto, da kažem tako, odigrali smo u ovom trenutku najbolje što možemo. Što se tiče sledećih utakmica, otprilike su to protivnici kao što su Smeč 5, Jedinstvo iz Užica, imamo Dinamo, imamo Lajkovac, to je već tamo nam počinju, da kažemo tako, sad kad bi pogledali neke rasprave na tabeli, to polako počinju da budu sve kvalitetniji i kvalitetniji protivnici. Naravno, mi respektujemo svakog protivnika, ali mi ćemo ipak ići iz nedelje u nedelju. I za nas mora da bude jedan naporan i predan rad. I ono da se vratim na ono da iz nedelje u nedelju kroz taj rad podignemo našu formu.